Moram ovako da se obratim na fejsu, pošto nažalost ne mogu lično, da se obratim nekim ljudima koji imaju veliki kompleks zbog mesta u kome žive, i da im kažem da su jako jadni, da su smešni i da mogu samo da mi zavide, zato što sam ja devojka iz Beograda i zato što ne živim u blatu i zato što imam asfaltiran put i zato što, eto, naprosto su hejteri i ja ću nastaviti da nosim puno pudera i nastavit ću da se ponašam kako se ponašam i nastavit ću da budem nafurana, a vi možete samo da me pljunete pod prozor. To je sve što imam da kažem. I nastavite da mi stalkujete profile na Instagramu i na Facebooku i da pravite lažne profile, jer su vam životi toliko dosadni da morate da se bavite tuđim. Pozdrav!